Ono što sigurno privlači publiku koja kao hodočašće već svata odlazak na ovaj festival, to je taj divan, kako se nekad govorilo, spoj mladosti i iskustva, što ovde mladi autori dobijaju svoju prvu šansu da prikažu šta znaju i umeju, a razgovaraju sa najvećim imenima naše i svetske kinematografije prilikom tih 4-5 dana održavanja festivala, a kako se to posle okrene, to dokazuje i ovaj ovogodišnji film, gde autor koji je dobio šansu da prvi svoj film, možda i ostvarenje, ako se ne varam, prikaže upravo na ovom filmu, danas bude jedan od počasnih gostiju i neko ko će razgovarati sada sa mladim autorima.